Ćao, ja sam Jana, ovaj YouTube kanal je deo projekta Alpha Pisces. Danas pričamo o natalnom mesecu u znaku Device. Mesec u Devici je intelektualni mesec. Ovi ljudi su Sherlock Holmes zodijaka. Ovi ljudi su analitični, promišljeni, skoncentrisani na detalje, perfekcionisti. Simbolika Device je žena u belom koja u jednoj ruci nosi pšenicu, u drugoj ruci nosi lekove. To je simbolika osobe koja pročišćava i koja je tu da leči i popravlja sve što ne valja u vezi sa svetom. Mnogi ljudi kažu za ove ljude da su preterano kritični, međutim, Device funkcioniše tako što kad je stavite u neku okolinu, u neku situaciju, oni prva stvar koja im padne u oči, koju primete je šta ne valja u tom okruženju i šta treba uraditi da bi se to okruženje popravilo. Tako da onda deluje kao da ti ljudi samo idu i kritikuju stvari, međutim, to je na neki način njihov zadatak da nam skrenu pažnju na to što ne valja i šta treba da popravimo. Jedan od načina na koji ovi ljudi popravljaju svet je i to što većina njih upisuje medicinu, većina njih su nekakvi beli mantili, medicinske sestre, fitness gurui, nutricionisti, ljudi koji se bave sa ovim zdravom ishranom. Žene sa mesecom u Devici su jako lepe žene, jedne od najlepših u zodijaku. Takođe, ljudi sa mesecom u Devici nisu preterano emotivni ljudi. To su ljudi kod kojih dođete po savjet i oni će vam dati jako praktičan savjet. Neće ono početi da vas teše kao recimo neko sa mesecom u Raku. Neće vas tešiti, kuvati vam čaj da biste se osjećali bolje ili tako nešto, ali su to ljudi koji će vam reći šta je potrebno da uradite. Hladno će vam reći šta je potrebno da uradite. Međutim, ovi ljudi imaju dara za ona mala sitna neznanje. To su oni ljudi koji vam kupe one plišane igračke sa onim porukicama. Oni to vole. Generalno oni vole to da rade drugim ljudima i vole da njima se ukazuje pažnja, ta sitna pažnja na te načine. Čokoladice na jastuku i slično. Ljudi sa mesecom u Devici su ljudi koji čašu vide kao polupraznu, a ne kao polupunu. Međutim, oni je vide kao polupraznu čašu koju treba napuniti i koju oni obično na kraju priče napune. Što se tiče ljubavi i partnerstva, sedmi znak od Device su ribe. Znači, ovim ljudima kada biraju partnera, oni se koncentrišu na to da ta osoba bude ono što oni nisu. Znači, da ta osoba bude stabilna, spiritualna, smirena, da ta osoba bude neko ko je pun razumevanja i neko ko se ne bavi sitnicama jer je to posao Device. Svet je pun ljudi koji insistiraju na tome da im se odaju priznanja za stvari koje rade. Međutim, ovo su ljudi koji rade sve te stvari koje mi vidimo ili ne vidimo za nas, a ne očekuju da im date ni priznanje. Tako da ovom prilikom želim da kažem svim ljudima sa mesecom u Devici hvala vam što postojite. Svet ne bi bio to što jeste da nema vas. Postoji isto stvar koju kažem ovim ljudima. Njihov najveći problem je kako da raskrče dnevni raspored. Znači, ovo su ljudi koji zakažu pijenje kafe sa jednim prijateljem u 2, sastanak poslovni u 3, pijenje kafe sa drugim prijateljem u 5, nešto 10 na sledeći. I tako, na svakih sat vremena oni sebi popune raspored i onda provode dan, život, tako što sede u kafiću na nekoj kafi i cupkaju nogom i gledaju na sat i čekaju koliko još imaju vremena da sede tu i kad treba da krenu da bi bili već za pola sata na sledećem mestu. I mislim da to ovim ljudima oduzima im priliku da uživaju u trenutku i da iskoriste maksimalno to neko vreme koje imaju da provedu sa određenom osobom. Tako da oni uglavnom svi znaju da im je to, ne znaju kako toga da se reše, međutim pođite od toga što nećete zakazivati 15 viđanja dnevno, nego ćete odvojiti sebi svaki dan, eto, možete da se vidite sa jednim prijateljem ili tako nešto. A ne da stavite jednog u rasporedu 5, jedan u 6, jedan u 7. Ovo su ljudi kojima treba mnogo vremena
da budu sami sa sobom i sa svojim mislima da bi se sabrali. A oni ne rade upravo to, nego idu i prave sebi još veću zbrku sa mislima. Mesec ovih ljudi je u Devici, u znaku Device. Devica je znak kojem vlada planeta Merkur. To nisu baš prijateljske planete Mesec i Merkur. Tako da ovim ljudima ne radi sam od sebe ono smirenje kao što recimo ljudi sa mesecom u biku mogu sami sebe da smire i sami sebe da izbalansiraju. Ljudima sa mesecom u Devici je meditacija možda najpotrebnija upravo zbog tog njihovog intelektualnog, da kažem, inženjerskog, tehničkog uma. To je bilo ukratko o ljudima sa natalnim mesecom u znaku Device. Sljedeći znak koji radimo, sljedeća natalna pozicija koju radimo, mesec u Vagi.